Добро вечер на сите. Добре дојдовте во уште еден подкаст. Многу сум среќен што можам да го најавам подкастот кој што ќе се одвива во Србија. Го снимаме во Ниш, се вика Перспектива и сум многу среќен што со мојата другарка Тара сега ќе направиме еден нов проект, односно почнуваме нов проект кој што се надеваме дека ќе биде многу интересен и за Србите и за Македонците. Но со голема надеж дека ќе не гледаат од целиот Балкан. Тара, добро ти вечер. Добро вечер тебе, добро вечер свим гледалцима, добро вечер тебе Кристијане. Ја би пред свега да се захвалим Кристијану Голубовиќу што си баш ти наш први гост и што отворам ова емисија у великом стилу. Да, фала ти многу што пред се испочитува и Македонија со твоето присуство. Јас знам дека во Македонија многу те сакаат, имаш многу интересни приказни кои што се случија во Македонија. Пред 7-8 месеци беше на гробот на командант Мујо. Ќе направиме муабет и за него. Пред да започнеме само да знаете дека имаме малку ехо, не зимајте за зло, таква е собата, се надеваме дека ви се допаѓаат. Како изгледа се ова? Добре дојде, Кристијан. Добро вас нашао. Хвала што сте позвали мене и указали ми час да вам ја будем први гост. Ја радим моја емисија, увек сам гледал да буде таа прва емисија некако да презупчим и да видим кога ќе довести, а да е компетентен да ми одговара на она питања кои ќе ми бити поставлен. Апсолутно, ние те повикавме денеска, бидејќи сметаме дека и многу можеш да дадеш и за српскиот народ со приказните твои, меѓутоа и ќе бидеш многу интересен и за македонскиот. Така е. Нели? Така е. Јас би сакал да започнеме со Македонија, бидејќи сепак ова е македонски канал и тек ќе не гледаат србите. Што е за тебе Македонија? Имаш многу приказни, имаш многу дешавки. Кога ќе ти каже некој Македонија, можеш ли да кажеш дека тоа е твојот втор дом? Ја кажам увек за Македонија да ми е Србија мајка, а да ми е Македонија отец. Стварно? Да. Зошто? Некако сам се сродио со тим народом. Никаду во животу само исте, ајде да кажем, она бивше Република Југославија, нисам доживио ни едну едину увреду, нити еден инцидент у животу. Да. Народ е приближо нашем када те госте немају граница, када те воле, кога те сакају, сакају те, гушкају те, галају те, све ти раде онако да. Од срца. А ја сам научен од малих ногу, оно, 4-5 година да кажем љубим ти душу. Када ми е први пут македонец рекао, узвратио љубим ти душу и дао сам крв за него и он за мене и био сам и овде спреман за вас и живот да дам, то луѓи мало ко зна. Од тада некој сам се сродио с вашим народом, е иста и вера, иста и традиција и некако чувамо те старе вредности. Јас кажам дека србите и македонците се како ист народ, бидејќи сме православни христијани, веруваме во исти работи и треба се почитуваме. Кажа дека многу малку луѓе знаат дека би го дали животот за Македонија. Така. Јас имам информација дека си бил учесник и во војната во 2001 година. Точно ли е тоа? Јесте, точно е. Иако, знаеш, технички не сме да се говори о неким стварима, затоа што е тоа била, ајде да кажем, една акција против терориста, а касније време и околности у свету, у целом, све те јунаке, као што е Мујо, Легија, овај или онај, су проглашени ел за ратни злочинци, ел за ратни профитери, ел паравојска и то, и могли су кривично да одговарају пред неким од судова, као што е ХАК. Ти никогаш не... пред ХАК, никогаш немаше проблеми со такво. Па само јас иако многу работи ги зборуваш јавно без да имаш проблем. Тако е. Па знаете шта, да кад кажу е он лаже. Па не лаже затоа што се тоа истине кои се документирани. Јас сам за све што кажам во животу имам папир или сам давао изјаву. Аха. Као актер, као сведок или као извршиоц. Значи, ту не можеш да оманеш. Постои папир уписан у анале, правосудне, полициске, цело подземје или цел свет. Да. И нормален и ненормален ни прича о моим догодовштинама. Па шта вама ни јасно? Чак многи од ствари умањујем, да, лажем, али у ком смислу лажем? Лажем да е било тако, па умањујем. Јел кад би спричао како ју ствари било неке ситуација, е, тек тада би рекли да ја стварно живим на Марсу. Да. Пошто е невероватно да ви у дану
čujete da 8 ljudi pogine na raznim delovima Beograda. Zamislite to. Puca se vamo, pogine dečko. Vamo bomba, pukne dečko. Vamo otet, pukne glava. Da. Ali to ljudi kažu, šta preveličavaš? Pa vratite malo anale. 90-ih, 3 dana nije bilo ubistvo. Slušajte ovo. I novinski naslovi kaže, koji je sljedeći znak pitanja? Čudno je što 3 dana nemalo ubistvo. Čudno je novinarima, opštem javnom mjenju, da nema neko da nije umro, da nije učitulje. Samo da se zablagodarim na Andreja Ričević što doniraše 1,20 €. Na Danilo Bratmu. Na Danilo Bratmu. Ti ga čitam i komentarite od vas luge, da se navikneme sa Tara. Eve Tara... Mene sam volila da prođe ta početnička trema, obično nisam snimala do sada emisije koje su slobodnijeg tipa. Već par sati unazad vežbamo Lazarov i ja da izgubim tu ozbiljnost. Ja kao da čitam Hroniku sve vreme, znači, dobro večer, dragi gledaocima, ja ne mogu da izgubim, znači to ozbiljno, da se malo ja opustim, uhodeće se. Pa nije, zato je Viktor profesionalac kao Kristijan i Kristijanke ti pomogne sad. Da, ti ćeš da me opustiš. A i ona je, znaš, ona je u tom fazonu elokventnosti, tamo gde smo bili, ako se brzo, ajde kažem, prorečiš ili krene sa pričanjem, da, to ti je bolje, jel? Ako doživiš par udaraca, niko ti ne garantuje da se nećeš povući, jel, da nećeš napraviti pogrešan korak, a onda će to svi iskoristiti tu ti. Zato ja od prvog dana. Da. Ja znam da ga vi 20 duri se tepavte ovo zadruga. Imali smo to neko sjednu točicu. Da. Ti je rabote gdje pravite za show? Za ne, kjera? Stvarno smo se pokušali. Ne, ona je iritantna. Ajde ne kažem luda ovako, onaka, ja uvijek kažem šašava. Da dam neki ovaj blažu formu njihovih ponašanja. Da je normalna, nije. Ali meni je uvijek bila gotivna. I znamo dakle je poticala i kako je životnu priču imala. Ja verbalno ne cinkarim šta je ona radila i šta je ona bila. Ja se tako ne borim. Nego na terenu, skinem gaće, polijem vodom. Vidov je zemlja, zaletim se. Da, tamo. Da. Pa ne, dobro, svakako nisu to ni lepe... Ugrizo sam je za glavu, ne možeš da smiriš sa cokulama nekim, ovaka štikla, sve mi je ogulila kožu sa cevanica, i te to važu. I ovako me udara kopitama kao kozu da sam uvatio na klanje. I ja kažem, ja ne mogu da je obuzdam, a ne smem da je stegnem, jer ona je jako nežna. I onda ja držim i ugrizem je za one dredove neke imala. Nadogradnja, kakvi dredovi sad? I okrnim zlu ovde keca od njene neke gvožđe u glavu. Ja kažem, šta je ovo? Još kaže, a grizeš me, pederu? Ja kažem, dobro, ajde. Ne, bila je ferka, realno, nisam se predala, tako da... Ja, nego ja, meni je gore, bolje da me je izgrebala i da me izudarala šamarima, nego da mi je bacila ulje na one moje stvari. A što najgore, nisam ti bacila ulje, nego su te nasamarili, ona Monika prelagala sve. Ne, na pradine jedne cipele je malo palo ulje. Za pradu da se pobije. Na prada... Zapali mi auto, nemoj da mi diraš cipele ili patike. Da, ima baš veliki problem kad je odeće u pitanju i kako smo se svađali tu oko njegovih stvari, neko dobacio, jao, Kristijanove stvari, njemu pomračenje umara. Znači, bukvalno u sekundi se zgubi. Ne, došla Tara da uništi stvari. A ja se svađam s totalno drugom osobom. A zašto? Pa ja sam se svađala sa Ninom, a njene stvari su stajale pored njegovih. I ja sam polivala Ninine. I oni su rekli, da, i slučajno sve to. Kaže, uništila ću stvari. Ali pazi na što je tu, sramota je sada muškarac, pogotovo ovoliki ovakav, da se meša u sukob dve žene. Pa da. Nego rekao da je, uhvati mi da izvedi mi šanka da ono ulje što prska mi ne padne slučajno. Ali tu već odno, vrak, šalo mi, pali ovaj izvlač, ne, šta ti hoćeš? I odmah kopitama u noge. Uništila. Nema prede. Dobro, kako ste posle to? E, posle to. Uvijek ja spustim loptu. I, pazi, ona je tada bila šušu sa ša. Ja sam to video prvi, odmah znam šifru, ja sam kao rengen. I ša me jednom došao u pušovnicu, ja ne idem tamo zbog dima, i on meni kaže, samo bi ti jednom zamolio. Pošto znaš sve i vidiš sve prvi od prvog momenta. Ja te molim kao drug, kao poznanik, onaj ko te poštuje najviše ovde, nemoj Taricu da mi, da me diraš. Ne, da joj ne dajem gas. Diraj, ali kaže, nemoj da joj daš gas do daske. Kaže,
jako je nervozna i onda može svašta. Pa jurila me makazama da me bode, ja se smijem, majke. Ali lude, ma, da. Pa, evo, da me ubola makazama, ja bi se smijel. Kunem ti se. Nećemo sada pričati o tim stvarima koje su bile prošle. Ja smatram da mi kao, generalno, kao za drugarski jedan par i za drugari i kao neko ko, smatram da si se ti istakao na svoj način, ja na svoj, smatram da to treba da ostavimo i za sebe i da pritom nije normalno da se biju čovjek od 20-120 kg. Ma da. Na kraju dana. Tebe te promeni premenosta? Da, mene je skroz promenila trudnoća, što si mi fina i slatka sad. Da. Uopšte mi se ne svađa. Znam, i Kristinu je, bije me svaki dan. Tako da znaš da je... Veliki pozdrav za Kristinu. Jako velike promene osjećam ja na koži. I to je sada 140 kila bije žena od 80. Le. Znači, samo je malo odnos snaga drugačije. Ne, Kiki je jaka. Čekaj, ti se rodi sin, pročestito, te zdrav živ. Da, čestito da si pričao. Kako je tretpa da si tatko? Bolesno ili poteško? Vratio me ono, return to innocence, onako, vratio me u tu nevinost, mladost, Kristina me totalno onako vratila na te šale iz njenog doba, 22, 3, 4 godine, kad sam stvarno sprdao ceo svet i mislio sam da je ceo svet American Dream, razumeš mi, da će to samo na jednom, na kraju filma biti ono, Rose the End, razumeš mi, a u stvari... Život je jako... A što misliš, što je podobro da imaš djeca na 20 godina ili djeca na 45-50? Na 40 godina je zadnja stanica i zreli si. Da. Znaš sve. Ja sada tačno znam svaki problem vezano za dete. Ali ne uspevam Kristini koja je jako mlada i prvi put to doživljava, da je obuzdan, da kažem... Samo prezupči i za nekih sat vremena bit će sve isto. Imamo dete, ono plače zato što je ukakeno, zato što je gladno ili što mu se spava. Znači, nema neke anoma. Onda ona mene nabija i ja kažem, vodimo dete kod vračara, nekog mu je nešto bacio ona. Hristijane, budi miran. Moramo dete kod kardiologa, on ne diše mi. Kristijane, ja kažem, el ima temperaturu? Pa kaže, nema, normalno je. A ja kažem, pa, toplo mu je čelo. Ona kaže, Kristijane, i samo me vraća. A kad ona padne u tu depresiju, onda ja njoj. I tako se uzem... Da, važan je te balans, važan je te balans. Da. I mogu ti reći da uživam zašto. Reći ću vam tu tajnu mog života. Ovo je prvo dete koje je sa mnom 24 časa. Ja nisam imao pravo da menjam pelene, da nunam dete, da mu pričam. Ja nisam imao pravo da se obratim detetu, da kažem to je moje dete ili naše dete, nego bilo je uvek samo mamino dete. Govori za Lazarku što ne možeš da pogledaš svaki dan. Lazar se oženio pa je otišao sa svojom izabranicom, njemu je dobro, čak i kad mi se ne javi, a mene srce boli što ga dugo nema, čak ni da mi se javi, ja kažem, važno da je njemu dobro. I uvek sam živio da bude njemu dobro. Njemu je jako rano, sa 15 godina umrla mama od karcinoma. I to je moja najveća bol, zato što sam ja... Skoro 15 godina dok je on rastao proveo u zatvoru, a mama je provela po bolnicama i na kraju je upokojila se. A bila je moja ljubav od nekih 13-14 godina do smrti, do 38. Imali smo, ja ne znam, od Australije do Amerike 6 krugova smo napravili na planeti. Za ono malo vremena dok sam bio na slobodi, u stvari pola života unutra, pola napolje, mi smo žurili da sve prođemo. I danas na Lazara je preneto taj avanturistički duh. On je prošao, ja mislim, već pola planete samovoljno. Da li gledajući te albume, da li taj gen iz mene i njegove majke pokojne je usađen u njega. On, ako ima 2 dana slobodno u školu, on uhvati devojku i ode na neku planinu u Bugarsku, u Rumuniju. Ne mora da bude to neka destinacija ko što je išao Egipad, Amerika. Zna da provede vreme, što se kaže. Znaš, jednostavno progutuje taj... Da.
taj naš šmek gdje smo bežali da nas Beograd ne zarobi. Jer kad te zarobi Beograd, to je čudna metropola. Ona zna dosta da pokvari stvari. Mm-hmm. A, bilijeki sme v Niš, bi sakal da spomneme za vremeto koga beše v detskiot zatvor li se vika toa, popraven dom li se vika? To je vaspitno popravna ustanova. Zašto ti beše v vaspitno popravnu ustanovu v Niš? Pa, zbog legije ulemeka sam izbo jednog dječaka 18 puta, dječaka od 28 godina, a ja sam bio, hajde da kažem, 13. U izbode su nož? Da, 18 puta sam ga ispred Beograđanke u centru Beograda izbo, jer su me tukli njih četvorica, ja sam rekao, legija, ajmo dole da se obračunamo s ovim, jer je on legiji stavio žvaku uvo, pljuvo nas, bacao je vino preko stolova na nas, a Legija je bio sa devojkom. A ja sam drugačiji temperament bio od Legija. Legija je mogao tebe da toleriše sat vremena i dušu da te uzme. Aha. A ja meni kad kažeš šta me gledaš, ja odmah skočim. Kao kikir. Tako veša znači. Ja. Takav sam karakter bio. Ne možeš da izdržiš. Ne. I ja sam sišao dole, rekao, ajde dođite vi dole, pa ćemo da ih dole ispred kluba sredimo. Međutim, momci su bili 28 godina spremni. Ti beše sam ili su povedali? I sam sam sišao dole, jer Legija dok se organizovao sa drugom grupom, ja sam već zbog temperamenta hteo da budem prvi. Aha. Doživeo sam da mi seku po šaci sa grlićem od jedne flaše, već su počeli da me udaraju u stomak drugom flašom, mm-hmm. Ja sam izvadio nož, nosio sam neki čuveni onaj skakalac i jednog od njih 18, čak 18 puta povredio ubu nože. Faktički ti si se branao? Ja sam se faktički branio, ali to je prekoračenje nužne samoodbrane, jer kad je on na kraju i pao, ja dal u besu, dal u afektu, što sam ga, naš, ajde da kažem, pobedio ili za ono sve što mi je uradio prethodno, da ga dokusurim. Ne sjećam se da li sam imao nameru možda i da ga ubijem. A umreli nisam, baš to sagadaš? Ne, on je živeo još nekih hvada godinu, dve, pa je umro od posljedica tih ranjavanja, pa su mi i to zamerili posle, kao, pa on je umro posle godinu, dve dana od tih povreda, pa dobro, čovjek doživi saobraćajnu nesreću, pa od te saobraćajne nesreće umre za 5 godina. Uh-huh. Nije umro odmah. Uh-huh. Znači, to je nekako, ajde, da kažem ono što ja znam, da kažem klinački, stvarno sam bio jako temperamentan i zajebanio od onih ljudi koji će kasnije postati jaka imena i prezimena u Srbiji. Da. Zato smo se razlikovali. Jedno pitanje što se tiče mene, da li ti je teže pao taj, da kažemo, maloletnički ili ovaj odrastao zatvor? Jer su teži klinci ili su teži, što se kaže, matorci? Pazi, klinci su ti, prosto nisi ni svesna, Tara, da se nalaziš u vaspitno-popravnoj ustanovi i šta treba da radiš. Zezate se, opet mažete kaladontom nečije patike, palite mu šibice, pravimo sprdnje zbog koje možemo da budemo ukoreni, pa kažnjeni drugom još gorom vaspitnom ustanovom, što je mnogo gore. I onda gubiš kompas da si ti, ti si došao ovdje da se popraviš, da se resocijalizuješ, prevaspitaš, a ne da praviš majmunade pa da budiš još gori majmun nego što si bio. Ali jednostavno, godine i način ponašanja, vaspitanje koje si navikao da se majmunišaš, ti ne daju da budeš normalan. I onda opravdavaš odluku suda ili ustanove koja te uputila u popravni dom da se u stvari popraviš, ali nažalost te institucije ne popravljaju djecu. To sam ga vas prašao. Popravljate ili ne? Vidiki, evo Makedonija, ja znam kako je, tamo te tepaat, te maltretiraat, imaš tako problemi. I ne samo što imaš problemi, tuku te stavat vo ista tako soba. Tako je, suda je isto. Povtorno su kriminalci, povtorno su loši djeca. Tako je. Koja je poentata to još? Pa poenta je da te driluju. Psihofizički dril. Pa evo ono, njoj nisam ni odgovorio do kraja na pitanje. Koji su gori, zatvori ovi ili oni. A, ovo ti je prva škola, prvi stepen. Da. Jedan nivo maloletni koji ne može baš da bude wow. Da. Ali drugi nivo je pravi zatvor. Pa dođe pedofil koji je ubio dete. Silovo ga ubio i pojeo u Nemačkoj.
bio sa mnom Kinez, koji je silovo svoju devojku, koja je mlađa 20 godina od njega, pa je ubio i na kraju je kuvo i jeo, kanibalizam. I sad on dođe na teretanu i kaže meni, ej, požuri s tim tegom, hoću ja da treniram. Po meni on ne treba da živi. Po mojim standardima i mojim kriterijumima. Po svačim ko je normalan, ko god je normalan. Razumeš me. Međutim, zakon ga štiti kao belog medveda. On je zaštićeniji sa seksualnim deliktom nego ja sa nasilničkim, to jest... ja sam imao oružanu pljačku. Kako zakon ga štiti, nego? Kaj postoji zakon što ga štiti takva dela? Veruj mi, druže, sileđi i pedofili i u srpskim zatvorima kuvaju kafu komandirima. Oni su zaštićeni baš zbog toga što oni nisu fizički kriminalci, oni su psihički kriminalci. Aha. Kapiraš? Da. On ne bi smeo da ukrade ovu čašu vode. On ne bi smeo da stavi masku i da siluje. Nego on što je bolestan, što je sociopata, psihopata ili, eto, bolestan na neki način skrenut sa uma i može da uradi tako jedno gnusno, da kažem, mizerno i monstrumsko krivično delo. Koje je tvoje to najstrašno krivično delo, spored tebe? Moje? Tvoje. A iz tvoje perspektive? Da, e. Perspektive. Nešto sad kaže zakon i što je po zakonu najteže. Šta je po tebi? S obzirom kome sam radio, ne žalim. Ali jednom sam ušao u jedan stan, spavala su 4 čoveka, obio sam stan bajonetom, ušao sam u Nemačkoj, to postoji u arhivi policije Duisburg u Nemačkoj, i zatekao sam 4 čoveka koja su prethodne noći pucala na mene i mog oca. Međutim, jedan od njih je izgubio oca, ja ga nisam poznao, nije bio među ovom trojicom osumnjičen za to što su mene uradili ocu. I izgubio oca, imao je kartu za Titograd tada, današnju Podgoricu, da putuje da sahrani oca. Jedini od te četvorice on je ustao i pokušao je da ih zaštiti. Ja sam prišao i razneo sam mu noge sa kratežom. Njemu je jedna noga otpala i onda sam uzeo čekić i tukao ga po glavi, po rukama i po telu. Jer sam mislio da on u stvari samo štiti one ljude koji su htjeli prethodne noći da ubiju mene i mog oca. Što je kratež? Kratež je isečena puška na pola i ti faktički sa običnom puškom kad bi pucu možda bi bio jednog, eventualno dva čoveka, kratež ubije 20 ljudi oko tebe. Da, ono kao rasprašuje se. Ali je... Vatrna moć je užasna, pravi, ranjava sve živo u prostorijama. I tebe rani. I tebi ti što pucaš. Znači, katastrofalno to, ni najluđi čovek ne bi smeo, niti trebao ikada da krati tu vrstu puške, niti u bilo koga da puca sa njom. Koliko beše ovo zatvor poradi to? Ja nisam nikada dobio robiju za to. Stvarno? Bio sam maloletan, pobegao sam za Srbiju. U Srbiju sam imao onda neka druga krivična djela, pa sam bežao u drugu zemlju. Prošlo je i to je zastarelo. I jedan policajac mi je 2016. godine rekao da zna za to djelo, da zna šta se desilo sa mnom i s mojim ocem, ali mimo toga da ja nisam smeo nikada to da uradim i da je to jako loše. Nažalost, sva trojica od tih što su te noći sa mnom imali taj incident, teški su ostali invalidi to veče, ja sam skoro ih sve umalo ubio, ja sam išao da ih ubijem, ali sva trojica su... Ne, sva trojica su ostali živi, ali teški invalidi i oni su mrtvi. Sve trojica su u daljnjim... A jedan taj od njih, što sam ga ranio u noge, jurio me do kraja života. I u Atinu je išao da me nađe. Išao je u Englesku da me nađe. Neki nađe ako ja. Bio je jako i zvao se Vesko Polović iz Podgorica. Okej, okej. Prašuvat, malce da ga vključim i gledačive, zamujo te prašuvat nešto da kažeš. Golema legenda v Makedonija, delot
припадниците на Лавовија беше командирани. Беше на неговиот гроб пред 7-8 месеци, имаше и видео ти и беше облечен баш во мајца на Лавови ти. Не знам, некоја сеќавање, некоја случка да ни кажеш со него. Пазите, човек, ја се сечам његових очију, кад онако гледа и каже оно што сте ви доживели на Косову, ми овде боримо већ дуге деценије. Никад није могао да се помири да неко туѓ дође у туѓу земљу и да тражи то парче земље да буде његово. Респектујемо све госте, респектујемо све нације и припадности било које друге нације, али, друже, ја ти уђем у кућу, ти ми да собу и купатило, ја сута да ноћу пола дворишта да излазим овамо и градим зид у тој кући и кажем ово је моје. Са неким ајде међународним правом које се адекватно крчи. И гледао сам у њему исту тугу и сету према македонском народу као што смо ми имали према нашем или било ком другом народу које је губио своје из руке, своје из срца, своје из душе, па и територијално. Ето, он је на мене утицао онако као видало се да је прави командант, прихватио је сугестије и помоћ доброволјаца из свих републике тадашње Југославије, иако их је само у ствари било из Србије, јер се ми гледамо као један народ и сматрамо се као да смо родина браћа. Како се запознавате? To je Legija, se poznamo, ta konekcija među specijalnim jedinicama. Aha. Što paravojnim, što normalnim paravojnim jedinicama. Za specijalne jedinice, što policije, što vojske. Pretpostavljam da ste mu pomagali na neki način u to vreme. Naravno. Tako, da. I uvek bi za makedonski narod, da kakva god intervencija bude, ako sam u mogućnosti, pošto sam već sad i stariji čovek, ako bi mi fizička sprema dozvoljavala ili ta neka, ajde, životno iskustvo ili strategija, uvek bi bio tu za vaš bravo, narod. Bravo, bravo. Sakaš da napravim opet okolo 90-te od Srbije? E, pa ja sam tela to vašim gledalcima da kažem, pošto čitam ovdje komentare da sam, što se kaže, isključena iz cele priče, ja sam negdje propustila Lazarovu, mislim propustila, takav nam je dogovor, on vodi muški deo priče, ja ženski deo priče. Lazarov je neko koji je jednostavno muškarac koji je ispratio celu tu priču oko tih 90-ih i sve to, ja sam malo neupućena u sve to, da. Educirala sam se zadnjih par dana, saznala sam kakav si baja u stvari, ništa od toga nisam znala, više me moj momak tu sve, da kažemo, uvodi u celu tu priču. Ja ću se bazirati za neka pitanja vezano za ljubav, porodicu, zadrugu i tako to. Mislim da sam tu pametnija, tako da puštam tebe što se kaže. Može ušto nešto. Da. Sada ne bi bude čudno zašto Tara kjuti da ne da, bide... Da, posta... da ne bude ja čuti, da ne bide ne i ostava me na damata ništa. Da, samo sam htjela da kažem, zahvalila bi se još jednom mom direktoru Saši Mirkoviću, što sam uz njegov blagoslov otpočela ovaj podcast sa tobom. I veliki pozdrav za Hype produkciju. Golem pozdrav za Hype. Sakam da te prašam dve raboti. Прво сакам за Атина, кога беше во затвор во Атина, прво дали пребега за Атина, да ни кажеш таа една приказна, јас знам дека таму сте биле ти со уште некој македонец срби и имало ако се 270, поправиме се, не знам точно, ако сте биле 270 во тие келии во еден блок од тие 4, имало 250 албанци. Тако е. Во, и тоа албанци од типот убици, најлоши луѓе што може на свет да бидат. Знам дека во тоа време дури ви го запалиле вашиот одред, така? Така е. Кажи ни ја цела прича. Тоа е било у Патри 1996. Када су, ја мислам, 28. февруара многи затвореници почали да покушали бегство. После неуспелог бегства креће побуна у затвору. То су хорде. Aha. Naoružane kuhinskim noževima, šipkama, ciglama, raznim predmetima koje su mogle da provrede ili ubiju ljude. I banzali kroz zatvor, rušili zatvor u globalu, uzimali sve što može od hrane, od lekova. Znači, zamisli anarhiju, zamisli da si sa nekih 500 ljudi koji nemaju šta da izgube, svi su na doživotnim robijama. Aha. I grupisali su neki 50 grupica.
I sad imate ova grupa, ona grupa, Palestinci, Marokanci, vamo tamo, Arapi. Imali ste Albance koji su najjače bili. Imali smo, ja kažem, Jugoslovena. Ja sam doveo jednog Hrvata, jednog Holanđanina, mučenika. Hristu iz Makedonije, koji je imao sina Kristijana i još jednog blizance, aha, rođeni na moj datum, 30.11. Zamisli tu verovatnoću. Veraš u svoje verije? I on se potukao sa jednim Bugarinom oko političke rasprave da li je Makedonija Bugarska ili nije. Aha. I ja sam tu, jedan je jednog udario sa stolom u glavu, pa je došao kod mene u sobu, a bio sam dobar sa tim Marijanom i Hristom. Pa sam tog drugog doveo kod nas u sobu i pomirio sam Makedonce i Bugarina da ne pričaju o nacionalnosti i o istoriji, da prepredaju da li je ovaj deo bio ovaj ili onaj, dobro, već da smo ovdje u paklu iz kog treba da izađemo prvenstveno živi. Mm-hmm. Kaže, kako bratko u paklu? Pa lepo, imamo oko sebe 800 razjarenih Albanaca koji nemaju šta da izgube. Oni ne vole ni Hrvata, ne vole ni Srbina, ne vole ni Bugarina, ne vole nikog. Oni su zajedno, drže se kompaktno i ima sve da učini da nas nema ovdje. Ljudi, ovo je ozbiljna situacija. Nemamo pomoć od nikoga, spolja zatvori u njihovim rukama. Ja ne mogu da ti opišem te noći. Gdje ljudi sa jednom rupom na jednom oku, ovako jastučica koja je zavezana nekim učkurom, onako s onim troglovim ko kjus, kjus, ja kažem što, idu sa ovolikim satarama i kuhinskim noževima i traže da se obračunaju. Sa vas? Sa svima. Aha. A gi protnuva, ali ti evo zatvrti je noževi i sve to? Da, to se pravi. A to nema ništa gore, to ne znaš šta da očekuješ. Ne znaš, ideš ovako pored njih i oni nas pitaju prvo lepo. Jel imate malo hleba, mi imamo meso, kao da uradimo trampu. Aha. Mi kažemo nemamo ni meso, ni hleba. A čekaj, to se šifrirani zborovi ili stvarno za meso želimo? Stvarno, ne, šifrirani. Neko kad je pao zatvor u zatvoreničke ruke, pobuna, policija izađe iz kruga zatvora, stane okolo na karaule da ne možemo da preskačemo, drže nas na nišanu i unutar zatvora se pali. Ja kažem, što palite kantinu? Poslije ćemo da kukamo, nemamo jelo. Onda zapale apoteku, a oni su svi, 90% je zavisno terapije. Pa čekaj bre, palite te likove posle, ko da vam da? Oni neće da vam daju. A zašto? Zato što je to bes, frustracija. Sad, ako sam se posuđao s tobom, ja lomim ovaj mikrofon. Aha. To je tvoje kao. Pa nije to tvoje, to je državni objekat, bre, institucija, zatvor. Ovdje smo došli, to treba da sačuvaš, jer ti treba sutra da prestane pobuna posle mjesec dana kao što je bilo. Zatvor je bio sravnjen. Nismo imali kuhinju, nismo imali šetnju, spavali smo na šetnji, na dušecima. Sreće da klima u Grčkoj je kontinentalna, da je iznad 15 stepeni i zimi i leti, je jako vruće i možeš da spavaš i na dvorištu. Pa smo uspeli... Od dvor spijete? Da. Zakon u Grčkoj govori, ako 30 stepeni je više temperatura na spolja, stražar zatvorski nema pravo da ti zatvori sobu. Mora da ti otvori. Ali to je mač s dve oštrice. Može ti vleze neki u kelju? Brate moj. Pa smo mi nabavljali sajli i kanape, pa gurnemo kroz ono prozorče gdje nam daju hranu, okolo, pa vežemo to, zategnemo za naše krevete ili za radijator, da ne može da nam ulete unutra i da nas ubiju. Imalo takva situacija? Bilo je mnogo situacija. Da? Viđao sam, svake godine sam vidio bar po par ubistava u grčkom zatvorima. Natre? Da. Vidovno na intervju deka 18 godini v tvoj život si ga pominal v samica. Samica. Kako može čovjek da pomine 18 godina u samica? Izolacija. Ja sam bio... Govori me samica, ne kelija, ne zatvor, ne... Da.
Ja sam glasio, imao sam jednu šifru, a ta ti je najgora kada si u zatvoru. Nekooperativan. Aha. Nekooperativan znači s tobom nema dogovora. A ne surabotuješ. Ušto mi to nešto poznam, tako da se o meni priča. Ja uđem unutra, oni meni kažu, pogledaj ovako, kad ti se obraća komandir, moraš da držiš ruke pozadi, da spustiš glavu, kada ideš, nema pričanja sa drugim. Važi. Ja kažem, molim. On kaže, znaš, to nije uradilo tri čoveka. U istoriji svih zatvora na planeti. Ljuba Zemunac, Ranko Rubežić i Kristijan Golubović. Dobro. To tvrdim. I to znaju, u analima stoji. Svi drugi, koliko god bili velike ili mali mangupi, morali su da stave ruke iza leđa i da spuste glavu. Ali ti... Ja sam smatrao po mom karakteru da nisam u Dachau, da nisam u Auschwitzu, da nisam u Gvatemali, ili ne znam gde, ja nisam u logoru. Stojim slobodno, obraćam mu se kako treba da mu se osluže, PS, pravila službe, poštujem, ali ne da me maltretiraš. Ili da me tretiraš kao logoraš. Kao, nećeš ti s nama ovde do... Dobro, šta ćete mi? Kaže, ideš u samicu onda. Dobro. Pa sam u izolacionom delu. I sve su samice. Ne, može da mi stavi jednog ili dvoje još u samicu sa mnom. E, to mu je najviše što može da mi uradi. E, pa da mi ne bi te dvojicu, a meni više odgovara. Zbog higijene, zbog svega drugog. Jedan posebnu hranu, pazim na higijenu, pazim na kožu, pazim na zube. Ne mogu ja, on, ja 53 godine nikad nisam popravio zub, njemu žuto, crno, karijes, ovo ono, ne pere zube po 10 dana. Pa šta ja s tim da radim u sobi? Ne mogu. Ja takve ljude ne volim ni da gledam. Zato ja kažem, kada sam bio tamo sa Tarom i sobom, pa vi ljudi ne znate što je tamo. 50 ljudi, smrdi. Od kojih 45 ne opere ruke pre nego što jede. Zadruga. Ali to je osnov. Kristin je jedini čisti od muškaraca. Znači, računaj, evo što smo bili tamo, ja od žena, Sandra Rešić je bila najaktivnija. Ja sam pripomagala, ja to 3-4 mjeseca čistim, posle ih samo naduvam, što se kaže što ne čiste. Kristijan je neko koje, ti kad uđeš u pub gde je Kristijan spavao, živeo, boravio i tako dalje, njemu su, znači papuče, kada čovjek legne u krevet, papuče mu stoje pod konac, njemu papuča, ja mu šutnem slučajno papuču i skrim, ne, si normalna, vraća papuču, vinklu, papuča mu sve pod konac, a tamo, evo sad imamo moj primjer ovog Zvezdana Slavnića, ja. Koji se čovjek prvi put okupao juče, što mu Maja rekla. Znači, Maja, još stoji pored njega dok se kupa. Fora, ne, još stoji pored njega dok se kupa, da bude sigurno, razumeš kad se veći, što se kaže. Zvezdan i Maja se još zajedno bila. Da. Evo ja šta kažem za Maju, koju sam video kao devojčicu od 3 godine. I ne mogu da je ukoravam onako kako sam ukoravao njih koje manje znam. Ne mogu iz poštovanja na onog mučenog oca s kojim jedino nije spavala od svih muškaraca na svijetu. To sam ja htjela da te pitam. Ona nije spavala samo sa takijem. Sa svima na svetu bi spavala, ali ovako na kec. Da li bi ja doprel ti? Šta? Da li bi je pipno, što se kaže. Pa, kako ali ona je klinka za te. Ne, pa meni je žena mlađa 30 godina. Nije bitno godine. Bitno je da li ona ćerka mog, ako ja znam njenog oca kao prijatelja, pa ja ne mogu, ne sme da mi padne na pamet da spavam sa detetom mog tako prijatelja. Je, tako je. Kao i devojkom. Ali oni te kodekse nemaju. Ali mimo ti kodeksa, možda ja od prijatelja mog prijatelja spavam s njegovom ćerkom i 30 godina je mlađa. To nije bitno. Ali kad ga znam, kodeks old school-a mi ne dozvoljava da budem sa Tarom Simovom, ako joj znam oca, i ulazio mi u kuću i rekao je daj ovo moje dete tamo pomogli. Šta da joj pomognem, ona udarena mokrom čarapom. Ja kažem, jesi ti bila kod psihijatra? Kaže, jesam. I šta ti je rekao? Kaže, nema za mene pomoći. Maja? Pazi, imaš na YouTube-u, ukucaš, to je viralno, to je sačuvaj Bože, Kakav je ovaj snimak bio? To su se svi smjelo, kaže, ali moguće da je ona tebi to odgovorila. Dajmo da vam staje voda na šrebat. Ne, nema veze. Ne, nego, znaš kakav sam ja. Ne, ja sam energičan. Zašto te prašuvam? Zato što vo zadruga vidov me se i se što. Da. Zato te prašuvam. Znači, ljudje to što vlegovat vo zadruga se spremni na se. Da.
Da. Zato te praš. Vidov mi normalno i nenormalno je dizinata, prikrata sa šaje, bolest. Da. Kad, po pokojnicima sve najgore. E, kad mi imamo priču, kad imaš priču, oni jednostavno se prešaltaju u jednom momentu i prave od priče gigantsku, giga mega priču zašto da bi držali pažnju i kadar na njih. Da. I to je legitimno. Evo ih, ovi imaju svojih 5 minuta slave, zasenili su i Maju, zasenili su i Cara, zasenili su i one, ona devojka Sanja s onim i malo Valentinu su i one sve žive. Reality traži špansku seriju, aha, tursku seriju. Ovo ne da je sad Turska, Bože me, sačuva su se izokretali, znači ovo u životu vidjela nisam. Mi smo mislili da smo mi... Kristijana. Da, mi smo mislili da smo mi nenormalni, ali poslije ćemo o tome kad dođu ženske teme. Da, čekaj, da, kje vi ostavime za zadruga, evo što niko je. Koja je razlikata od mangupita u 90-a, kriminalcite mangupita, tako da ga da rečem, ajde, kriminalcite u 90-i, kriminalcite sega? Evo ti ovako. Kada staviš ti Fiću i Veyrona, Bugatija, znaš, ova ima prvo 1500 konja, a ova ima 60 konja. Kao prvo, kao osnova. Ja, mangup moraš da se rodiš. Aha. U 90-im, mangup koji je rođen, on se odmah vidi. Po oblačenju, po ponašanju, po izgledu, po manirima, po priči, sve ima komplet. Sada može da prođe fora. Tatin i mamin sin, tata mu dao Ferrarija. Uzeo je fake ili nekog drugog Rolexa, original od druga, druga stavka i treća ono malo Kićanović, ide lepuške da se ošišo na opasno, tako kao ti, zalizo tri dlake, pustio malo bradu da izgleda starije i kao on je već u eliti šmekera. Ali treba da uđeš u separe. Pa da izneseš i Ferrarija i Rolexa i to malo kosice što si stavio na stranu. Ne možeš, brate, lakovana cipela i bela čarapa. Gde ćeš, bre, sine? U tebi ono što nisi rođen, odmah pokaže se detalj. Pazi, riba. Ja, on kao šane luljani, 380 evra patrone vadi. Sve to u redu, miriše vamo tamo. I onda podigne ovako ruku sa cigarom i ja ispod noktiju vidim venac crni. Kao. Razumijem. I šta da joj kažem? Ja sa njom nema više ono gili, gili gitara na leđima, jao, basic instinct i to. To ne postoji više. Ta ideja je meni izbijena iz glave. Ja kao old school odmah odbijam. A ova nova generacija daš, šta daš? Sve, a ne sve prihvatljivo. Znači, hoćeš da kažeš da je najvažnije to što muškarci nekad su birali, nekad se znalo ko s kim može da spava, sad što se kaže daj šta daš. Ma birali su i žene, Tara, što je najbolje. Neće žena sa svakim. Pa evo pođi od Maje koja fantastično izgleda. Lepo, zgodna, fina, jo. I onda ona, daj šta daš. Ajde daj čorbu, ajde daj Janjuša, daj ovo. Ovaj bre čovječe Bigfoot, ovolika noga s ovolikim kačkavaljem na nogama. Janjuš, ti si najpedatnija devojka bila svih zadruga. I sad mu opet neku krupu piju. I ti sad sa tim čovekom možeš da spavaš. Ma objasni mi vrstu tvoga želuca, ne mozga, a nego želuca. A vidiš da želimo i fetiš na te stvari, vidiš i ove anđele isto. Viš da se žene lože na prljavštvo? Ja mislim neka ne, da fetiš tu zadruga pravat prikazna. Više. Ma ne, prema kako se ne priča? Pošto zadruga ispadna što po glupa rabota napraviš, toliko po vege ga odprivećaš nemanje. Da li misliš da bi jedna žena sebi dozvola da ode si, da mi izvinu gledalci, malo nije termin, da ode da se izjebe sa 5-6 ljudi, razumeš, koji su nikakvi, što ti on kaže kačkavalju u liki na peti, brate. Ma idi bre, jebote. Ne znam, vidiš. Mislim, pa, moraš ipak da odabereš. Kristijan, sam te prašam, evo, čovjek su tu golemo iskustvo, kriminal, imaš pominato su najgolemi barabi, si preživeo predse. Ne li za tebe je sramno da se pojaviš vo zadrugu? Znaš kada sam shvatio da meni mjesto tamo nije? Kad dođe neostvarena ličnost, no name, i kaže meni posle ovih 18,5 godina za koje me pitaš, koje su toliko krvave i teške, kaže, ajde bre kriminalcu na baterije, kaže, ti si, kaže, cinkaroš. Pričao za tebe da si Kristina Tastar.
A to je neki debil tamo u Banatu, kome sam lupio šamar pre 20 godina. Iz frustracije rekao, i 100 hejtera prihvatilo, hejtovalo kao Goebbels. Dalje, i Kristina Tastar, Kristina Tastar. Ljudi, ne postoji čovjek koji 25 godina odrobija robije. Od toga 18 su izolacijama. Da je cinkaroš, ne postoji teorije. Takve ne stavljaju izolacije, takav ne dobija robiju, takav dobija uslove, odmore. Ja se Marice i samice ništa nisam vidio od zatvora. Ja ne znam šta je krug. Da odigram fudbal sa drugim zatvorenicima. Da. To sam u sedmom paviljonu u Zabeli radio, ali sa istim koji sam ja, izolovanim, pa 23 časa u sobu, pa sat vremena napolje na fudbal. E pa zašto lezo vas za drugo? Samo zaradi? Za pare. Za pare, ja? Za pare. Zema li pare, zarabote? Ja sam uzeo jako velike pare za drugo. I kažal suma? Joj, blago tebi. Pa do sad sam... bez reklama i bez poslova koji mi je otvorila zadrugu uzo pola miliona evra. Puh, bravo. Za pola miliona evra titara? Šta sam uzela, izlomim u celu kuću, fasadu, sve živo dinar mi nisu dali. U papučama dva puta izbačena. A i ruke, a i ruke. Oni mene previo ime, ja sam bila ušivena celo. Ona je uzela ovako jedno parče stakla i počela da steže. Ja znam centar za ruku gdje najjači čovjek mora da mi pusti odmah da otvori ruku. I da to nisam uradio, posljedice bi bile katastrofalne. Ona nema granicu kad počne da se nervira. Da, ja... Ona ide do kraja. Ona je naumila da izađe napolje i šutirat će i obezbeđenje, i ša, i kamere, i srušit će celu zadrugu. Ona vam želi da izađe napolje. Ali to drugi ne kapiraju, ja skapiram. I ja im samo kažem, odvedite devojku tamo napolje, držite je 2-3 sata i vidjet ćete isto. Hoću da idem kući. Samo je dajte da potpišu ono da samovoljno izlazi, dajte pismo da iskvalifikaciju. Nemojte zarade rejtinga i bilo čega, da dozvolite da polomi ruku. Ja sam bila u gipsu, polomljena, sečena, on me previo. Ovo je strole, ona ne zna da kaže stop, da razmisli čega. Trazivam paritra, ona lupi se. Samo ulje na vatru, jer si među imbecilima koji te lože, koji kao, nemoj tara, ništa ne čine. A najgore reći ludom čoveku, smiri se. Bo joj, nema ništa gore, nema ništa gore. Pa Kristijan onako se razludi kad smo mi bili u dobrim odnosima, hoće se potuče s nekim, ja znam da ne smijem da mu priđem. Znači, ja bolje da ga pustim, što se kaže, bolje obezbeđenje da nadrlja, što će da gobori, nego ja dođem, ja kiki nemoj, na kiki nemoj ću dobiti ja pesnicu u glavu. Iz dobre namere, ispadnu najgore stvari. Da ne zaboravim, ja sada te prašam za najaktualnata dešavka Denojeve, so crni cerak. Napravite spot vo, kako si gaš osnovno za školu? Jura Jakšić. Jura Jakšić. To je vo Belgrad, tako? Tako je. Da, Kanarevo brdo. Snima crni cerak spot, za tije što ne znate, malko da objasnime. Crni cerak snima spot v osnovno učilište vo Belgrad, a Kristijan beše profesor, objavi na svoj TikTok profil, tako? Tako je. Deka, kao, ja sam vaš najbolji profesor, nešto, šta si objavio? Pa da, ono, da. Kako su zahtevali ljudi iz grupe, rap grupe, da odglumim u spotu. Profesionalno za pare, Kićanović. Dobro. Ja odem na lokaciju, kad sam vidio da je u pitanju osnovna škola da treba da uđem, još ispred škole pitam članove, ljudi koji me zvao, tim, da li ja mogu ovdje da budem, ili imate vi dozvolu da snimamo u školi? Kaže, naravno da imamo, ko bi nas pustio u učionicu. Rekao, izvini, brate, samo da znam šta mi ovdje snimamo, da ne bi bilo nešto ono, problem. O drogi, ovome, ono, kazati, razapeće me. Ne brini, Krile, ti treba samo da kažeš nešto što si već rekao u intervjuima. Ja ne znam ko je, ne znam, pitao sam brata moje supruge ko je crni cerak i onda oni kao dokazuju ko je crni cerak, bacaju papire, skaču, hajpuju i to. Ja sam profesor sa belom košuljom, crnim prslukom, žutom kravatom, žutim šimikama i pantalonama i belim gipserim čarapama. I to je moj... U suštini sve zezancije, nije ništa sad... Bilo zezanje i pazi, ja sam posle tih 15 sekundi pojavljivanja u tom spotu, u toj učionici,
seo sa parama koje sam dobio za taj honorar i otišao kući. Jel ti žao što ljudi komentarišu to na taj način? Ajde sad da, na stranu, ti si neko ko ima i troje deca, sad da, na stranu da stavimo i taj kriminalni dosije i sve te neke stvari. Sve je to bilo mnogo davno, realno gledajući. Ti si čovjek koji ja ne znam da je u zadnjih 10-15 godina stvarno napravio neki, kažemo, problem, ovaj, da si se negde povukao od svih tih priča, da se više vodiš tim programima, reality, tako to je sve neki vid za jebancije. Malo pre smo baš pred početak emisije komentarisali, onda ti kao bivši kriminalac ili bivši robijaš, ti ne bi trebalo da uđeš ni u jednu ustanovu. Ni u crkvu. Znači, koji su da, ko to određuje sad da se, ja baš čitam evo po novinama, čitam tu se, evo, oglasili su se reditelj Srđan Dragović i pisac Dejan Stiljković. Oni kao žestoko komentarišu tebe da je to, ne znam, ti nija bruka i sramota. Sad na kraju kreva ni tvoje deca po tim nekim principima ne bi trebali. Svi trebali da se zatvorite. A da li je bruka i sramota da glumite u jednom filmu kao što je srpski film? Gde se siluje dete, gde se ubijaju ljudi i predstavljaju naš narod. I to su akademski građani. Ja šta mogu da kažem na oblasti kriminala, šta valja i šta ne valja, ne može ni jedan učeni profesor na svetu. Ali ja nisam išao tamo da predajem kriminologiju ili sociologiju ili da budem pedijatar. Ja sam tamo bio 15-sekundni... Ma da si bio 15 minuta, ma da si bio i 2 sata, koje... Da, šta ali... Šta si ti sedeo tamo... Šta meni brani da uđem u osnovnu školu i da prepovedam da... Pa sutra ćeš otići na roditeljski, mislim, u čemu je problem? Kako je to razmišljenje? To mi jeste stvar, izvinjavam se. A dobro, sad gledam da ga otvorili slučaj, evo, barat slučaj da se otvori od Ministarstva za obrazovanje. Ministarstvo prosvete, što traži... Ministarstvo prosvete, da. Ali zašto? E pa ja isto to ga zborav me, zašto što... Kamo sreće da ima predmet u školi koji se zove kristijanizam, koji govori ne drogama, ne alkoholu, kako se treba ponašati i kako ne treba biti kristijan od pre. Da to meni kažu, ja bi pristao za ministarstvo prosvete, džabe da držim edukaciju, da niti puše, niti piju, niti se drogiraju, ma ni kafu da ne piju. I objasnio bi im teoretski i životno na svom primjeru kako to i zašto ne valja. Izvini, prekinut ću te, baš si iskomentarisao na početku emisije da si ti neko ko je zbog tih, eto da kažemo, kriminalnih aktova i svega toga izgubio priliku da ti sa svojim detetom odrastaš. Tako. I da ti, da, evo, što se kaže, imao si tu sreću da sa trećim detetom odrastaš, da budeš uz njega. Ti si neko ko je zbog tih, svih tih, ti si neko ko prepričava sve te, sve te dešavanje i tako dalje. Ljudima je to zanimljivo, nezanimljivo, osuđuju ili ne osuđuju, ali ti ni u jednom trenutku nisi rekao, ej, znaš, ja sam ubio čovjeka, veri mi, ljubite, brat, treba ti to da uradiš. U jednom trenutku ti nisi to na neki entuzijastičan način predstavljao. Znači, ti godinama i dolaziš i gostuješ. I na jedan komičan, metaforički način ja pričam ove priče da bi ublažio snažinu, snagu i nakaradnost tih priča. Tako je. Zato ju bacujem. Zato oni i dobiju neki misao da ja to sve lažem. Jer zamislite da ja kažem, prilazim dečku, pucam u glavu, on pada dole i šutiram u glavu dok se koprca. Ja sam te scene gledao barem 50 puta. Pred tebe oči? Pred mojim očima. Da čovek puca čoveku u glavu, pola glave mu iscuri i on onako krtlja dole, a ovaj ga šutira u glavu još. Da. Nije mu dovoljno što ga je ubio, verio, nego je nastavio da ga šutira u glavu. A tu su ljudi, žene, deca, nena. I sada ja da uđem u školu i da kažem, znate li šta je to? To je monstruozni čin. Ja ne znam šta čovek čoveku mora da uradi da bi mu uradio to. Na taj način. Da. A dešavalo mi se da mi udare na porodicu, na decu, na ženu. Dete mi je ucenjeno bilo sa 350.000 maraka da ga ubiju Šiptari. Zato što mene nisu mogli da Lazar? Nađu. Tako je. Imali smo i panik kauč gde ga je krila majka u nekoliko situacija i spasila mu život. Znači, Lazaru nije ni malo bilo lako breme koje je nosio zato što mu je Kristijan otac. I sad dođe neki reality igrač i priča o mom životu. Kako ja izmišljam. Pa čuti bre druže, pričam ovdje u reality u kojoj je ukro pasulj ovome lepo mići, a ne ti da pričaš o mom životu.
Ti ne znaš ni svoj život, ni zašto si došao ovdje. Kad ga pita voditelj, izvini, ko je tvoj cilj što si došao ovdje u Zadru? Pa kaže da se promovišem. Ja se ne promovišem već 50 godina. Zašto? Ja sam dobio ime i prezime Kristijan Aleksandar Golubović onog dana kada je 1981. zapamtite brojku, izašlo GAK, ali ne ginekološko-akušetska klinika, nego Golubović Aleksandar Kristijan, pošto maloletnike stavljaju pod inicijalima, tad sam prvi put izašao u novine. Na koliko godine? Što sam imao 81. ajde, kaži 30 godina. Da. Evo ti, 69. sam rođen, 79. doda još, eto ti, 12 godina. Eto ti. Ja se izvinjam, pitate šta mi je, uspavljam dete. Znači, to sam radila, trčala sam par, Kiki i ja smo šetali nekih dobrih 15 minuta da bi uspavala dete da bude mirno, međutim nije mirno, tako da ću ja vjerojatno morati da prošetam još malo, jer ovi udarci su neizdrživi. Ja fufkam i pufkam dok vi pričate. A ja si ja prašam, dogovara me da pravim podcast. Vikam, kada pravim podcast, a ona treba u juli da se porodi. Vikam, ti kada se porodiš u emisiju, čovječe. Ja mu rekla da znaš, rekao, ako krenem fuf, rekao, izvinite, gledaoci, stvarno trudna sam. Mala sam, ja mogu jedno obrnem jedan kruga? Kako ne? Sačekaj, ja se stvarno gdje idem da uspavam dete i vraćam se. I sačekaj dva mjeseca pa kada treba i kako treba. Vidi, se porodi. Vidi, ja golemo bravo za Tara, ja i kažem za emisijima, vikam, daj ke počekam, ja napravimo od septembri. Ne, sakam da napravim 5-6 emisiji, pa ke se porodom, pa zdravi, živi. Ja spomno prikaznam vas za Sinti, sad sigurno ne imam nešto mnogo ova prikaznam, međutim si ja zborali u javnost, deka si bil ucenovan. Su 350.000 marki. Ja nisam bio lično, ni moje dete su htjeli da ubiju. Dvoje braće su se zakačali sa mnom. Jednog sam izudarao, drugi je dao besu da će me ubiti zbog toga. Ja su navodno iz jednog poznatog plemena iz Škodre ili Skadra. Katolički su Albanci bili. I zakleli su se, zarekli da će meni da ubiju dete, da me više boli. Aha. Malo ovaj polen i ova alergija, da. Pa me muči. I ja sam se trudio da samo jednim lekom završim tu priču, a to je bilo moguće samo kad bi ja, ajde, ta dva brata i još nekoliko njih, eliminicu, da nema ko da me juri. Međutim, vreme je donelo baš tako nešto, oba dva brata su ubijena, a... Ama ne od tebe? Naravno, ne od mene, a mnogi kažu šta ako je od tebe, onda bi ja rekao odgovor, možda, ali ne sećam se. Aha. Znaš. Zato da nemaš problem. Zato što je bilo davno. Tako je. Da nemaš problem. I uvek kad me pitaju tako glupo pitanje, koje može da me odvede do tužioca pa da pričam tamo, da li sam ja hteo nekog da ubijem, da li sam ga ubio, gde sam bio taj i taj dan, što meni to treba? Ja mogu da se sprdam i da oni misle da je laž, ili gledaj ovaj, hvali se ubistvima ili ovo, gde je tvoje privatno groblje, e pa drugovi, ja nisam džabe živ. Ja sam mnoge svoje repove sekao. A nisam išao ko neki na televiziju da priča o tome kako je to urađeno ovako i onako zbog ovoga i onoga ili ostavljao tragove iza sebe pa ležao do životne robije. Nego malo mozga, pa ako mafijate, mafijate na pravi način, ako ne mafijate... Ja verujem da kaj... Mislim, ne verujem. Ti si jedan od... Da li može bi jedinstveni od što ti je godin je sve ušte živ. A živ na ulica ne se ostanu ovako, ne si pametan. Glupi ljudi i srećni ljudi, to je pitanje samo u Božijim rukama. Kad će te tu uzme? Sad kad te prašam za Velja Nevolja, imaš za nego dadeno i izjava, sakam da ga najdam delo za da pročitam. Komentarisao si da te je začudilo pitanje da li si blizak sa Veljom Nevoljom. Kako su ljudi došli do tog zaključka? Pa ima moja slika na internetu, je kružila i nakon hapšenja kako stojimo i dečko mi zagrljeni, drži me zagrljenog i pokazuje mi na tribini gdje će biti jedan od najvećih
transparenata postavljen na jugu. Bio sam dobar s njim, s onim Saletom Mutovim, ali kako dobar? Zdravo, zdravo, puno poštovanje ja njih kao navijače i kao momke sa južne tribine, oni mene kao old school mangupa. Znači ništa ovo, neko kačanje ili neki posao, neki dijel. Kada se to dešavalo, gdje sam ja snimljen sa Veljom mnogo puta na tribinama, to je bilo normalno, s moje strane, normalno navijanje, ispoštovanja, pozdravljanje i sve to. Čim je počeo mafijanje, ja ne mogu da budem na nečijoj strani, jer onda pripadam toj strani. Ja sam jasan uvek bio u kriminalu. Vas dvoje se posvađate. Dobro. El sam na tvojoj, el na njoj, njenoj strani, ili sam neutralan. I postoje ljudi kao ja, koji je dobar sa Legijom i sa Jocom Amstedom, a oni nisu dobri. Koji je dobar sa Lukom Bojevićem i sa Vedom Nevoljom, a oni nisu dobri. Koji je dobar sa Koraćem i sa Karčaninom, oni nisu dobri. Ja ne shvatam zašto me stalno pitaju na čijoj si strani. Pa znam 50 momaka s ove strane i 50 ovoga. Svako ko je poginuo, barem sam jednom u životu sreo lično i s jedne i s druge strane i pružio mi je ruku i rekao poštovanje, brate moj. Da li smo imali posao, da li smo se znali, da li ovo ono, nije bitno. Ali imate respekt. Imao sam respekt i oni prema mene kaže, a što se ti ne zakačiš pa da ti vidiš? A što bi se ja kačio? Ja ne bi preporučio nikom u životu da se zakače za mene, ali idem do kraja, a ne bi nikome preporučio da se kači sa takvim momcima, ili oni idu do kraja. Takvi ljudi da bi ušli u rat, mora da bude velika lova, veliki interes ili veliki zajeb, što mi kažemo, ili ne, da je neko zajebo stvar. Aha. Ja se ne mešam ko je zajebo stvar, zašto je počeo rat, nego respektujem rat kao rat mafijaški, da ga oni riješe kao bande, kao muškarci, kao klanovi sami i ne mešam se u to. Provale da te zamešao? Kada bi se umešao, rekao bi, ja sam od danas Kavčanin ili Škaljarac, ja sam od danas Luka ili Oca Amsterdam, ja sam od danas Legije i Zemunski klan, a ne Šljuka, jasno bi se izjasnio. Ili bi delima koje bi uradio ili nedela pokazao na čiju sam strani. A mene nema nigde. Što onda stalno namećete pitanje na čijoj si strani? Pa ja bih voleo da sam Bog i da pipnem ovako i da se niko nikada u Srbiji nije posvađao i nije pokvario odnos. Pa da mi kao Albanci po svetu budemo kompaktni kada je posao u pitanju i mafijanje. Ja mislim da nama, Crnogorci, Srbi, Makedonci, Hrvati, Slovenci i Bosanci ne bi bio niko oran. Ma ne bi mogo da nam priđe. Sada te prašam, da li ima istina vo informaciji da deka Baka Prase beše podržan od Velja Nevolja? Znaš? Ja sam čuo da je on malo dobio po ušima i to, ono što kolaju priče po Beogradu. Da svaki klan koji se oseti moćnim i vlada Beogradom, ajde da kažem vlada, jel država vlada, i to na kraju nam pokaže doživotnom robijom ili nam sruči metak u glavu. Za tokom te vladavine ne može da postoji bilo ko u državi ili u gradu, a da neko ko vlada se ne pita šta to on radi. Pa mi ništa nije začuđujuće da je možda u vladavini klana Velje Nevolje bilo ono, mali dođi vamo, voziš Lamborghinija, aj daj te ključeve, od, ali ne od Mercedesa, nego od Lamborghinija. Uh-huh. I onda malo vozili ili ovo ono. Ne verujem, ali tako pričaju priče. Ali Baka Prase je premali biznismen da bi jedan tako veliki potencijal tada koji je krenuo silovito da gruva sve što mu stane na putu, da baš i Baku Praseta kasira ili maltretira iz ko zna kojih razloga. Izvinjam, naš skog aspekta bih ja to gledala. Baka Prase je opet neko ko daje sebi prebiže za pravo.
bio on mali ili veliki biznismen, opet i stati Željku Mitroviću na crtu, doći mu sa drvenim polnim organom ispred televizije, treba ti ozbiljnu podršku, ne mislim da show biznis. Ti treba, kako možeš da kažeš show biznis, čovjek je snimio pesmu gde mu pričao, da neću uopšte spominjati te gadosti. Postoji show biznis zbog koji što se odi do kraja, i Mitrović odi do kraja, i Baka Pras ide do kraja. Mitrović, nema kodeks. Ja mislim da Mitrović nije išao toliko daleko, niti spominjao porodicu, niti decu, niti žene, niti opštenje sa članovima porodice Bake Praseta, Bogdana Ilića, kako god. Zašto je meni ta priča isto, što se kaže, svi su to negde načuli za Velju i tako dalje, iz kog razloga to malo drži vodu? Jer ko će tebe da štiti? Željko Mitrović je jedan od najuticajnijih ljudi kod nas u državi po pitanju televizije, novca, biznisa i svega. Ti stvarno treba da imaš, da mi izvini gledalci, muda, da bi stao da uradiš tako nešto, a da ti sa radiš to sa takvim osmehom, ti moraš da znaš da nećeš da nadrljaš, što se kaže. Tako da, meni malo ta priča za Velju, ili da li je Velja, da li neki drugi, da kažemo, čovek iz te branše, ovo je u pitanju, meni malo drži vodu, jer opet smatram da Baka Prasa mnogo sebi daje za pravo. Znaš, kako sam ja gledao na to? Dobro. Mladost, naivnost, shvatio je svoj život kao taj podcast, kao ti sad ovo, zamisli da ti ovo sada preneseš u bilo koji sukob napolju. Da se ti istripuješ, da si ti vodite, da si tu važan u ovoj javnoj mreži i pratioci lova koju zarađuješ daju ti za pravo da misliš da si veliki. I onda se zakačeš za nekog jako velikog i onda se ponašaš kao u realitiju. A nisu svi veliki isti. Imaš dobre ili? Sjeti se moje priče od malopre. Šta te gledam, ja tu bodem nožem 18 puta. Da. A Legi je sipao ovako vinu na glavu, pa mu je uzo žvaku, gurno uvo, svo vreme i bacali čaše po njemu. Na šta mi je govorio Legija? Polako, rešit ćemo to posle napolje. Jasno. Kapiraš? Jasno. I Legija nije završio tada u zatvoru. Ne. I nikog nije boo. I nikog nije tuko. I nije imao ni jedan problem. Tako. Ali je znao u datom momentu da proguta. Iz kog razloga? Znam da nije pička. Da li bi mu se kasnije ili ovako, onako. On je gledao u nekom tom aspektu, ali ja ne, ja sam trčao na rudio. Zato ti kažem, ne možeš ti kao Baka Prase, instituciju ko što je Željko Mitrović, pa i da je sve to što ti govoriš o tim pogrdnim pesmama i ovo. Alo, ne mogu ja za Vorhola da kažem ili Rokšilove ili ove ili one, ej, Rokšil, ba kaslon indijance, stavi, gradite zgrade po New Yorku. Jeste, bole. Dobro, da li je za respekt koga već je nekoj nije za respekt, nešto svog razloga, treba da znaš gde ti je mesto u svakom trenutku. Ti, na primjer, umjesto Bogdan Ilić je neko koje je pre par godina, ja koliko sam čula, išao i nutko svoje ideje istim tim televizijama. Od Saše Mirkovića pa nadalje. Znači, ti si imao neke svoje ideje, pokušavao si da ih prodaš istim tim ljudima, nije ti uspelo. Tvoja publika su deca, znači, da kažemo, on je youtuber i on je isto kao, na primjer, svi youtuberi mahom, gejmeri i tako dalje, u početku ih prate deca. Kakav ti primjer daješ deci kad se pojavljuješ sa drvenim polom? Znači, ti izlaziš iz svoje branše, izlaziš iz svog posla da bi se svađao sa, sad u ovoj situaciji, tamo nekim ko nema veze s tobom. Ama ne se slagam sa to, zato što Baka Prase ne pokazuješ samo takvi ravodi. Baka Prase kuku sakame da ga mrazi ime na kraju. Ne, ne kažem ja da ga pokazivao samo takve stvari. On pa pokaža kako je jedno dete od Belgrad, od nula može da napravi toliko mnogo. Ne, njemu respekti kako dole za pare. Željko Mitrović napravi dokumentarec kada što objavuješ pe privatni ravodi za njega. I zato ja vikam, on je otidao pravec na show business bez kodeks. Ja s koga se karam javno. Ja smetam дека треба да имам кодекс, твојата жена, твојето дете, твојата фамилија, никогаш не би требало да се спомнат. Нели, сега ќе се караме, ќе се тепаме, све ќе правиме, нема проблем. Али приватно, дали некој користел дрога или не знам што, нешто може да ти го уништи животот, психички, финансиски, така натаму. Поентата на шоу бизнисот е да заработиме, нели, ќе се искараме,
Ali posle mi oni neka ne psujat, plukat i sve, ali ja si ti da smo puni bro. Pa, zašto onda da bude respekt? Respekt njemu što je napravio toliko para kroz gejmovanje, kroz respekt za njega što se istako na svoj način. Ali kakav respekt ja mogu da odam čoveku koji je... Što je pionir u toj stvari. Da, njemu svaka čast za posao. Njemu svaka čast za posao i za biznis, za to stvarno kapa dole. Ali ne možeš ti da njemu kažeš kapa dole što si vređao nekome ženu, dete i što si stavio sa drvenim polnim organom ispred televizijske kuće. Dole, eto, na primjer, iza našeg, tačnije mog direktora, još jedan veliki pozdrav za HEA produkciju, i su izgovorene gnusne reči. Ne možeš ti sebi da daš za pravo da ti ljudima koji su u vrhovni, u biznisu, znači ne možeš ti da kažeš da je gaming i YouTube biznis, jeste neka vrsta, ali sad pričamo o građevinstvu, o vođenjima cijele televizije, to su zaposleni, firme. Ti si našao za shodno, evo mene iskomentarisao kako su moji principi stavovi glupi, gde sam bila, imala neki feministički ispad u tvojoj emisiji. Okej, mi smo tu negde generacija, komentariši me. Nemam problem, ja ću ti odgovoriti na svoj način. Ali pričamo o stvarima koje su stvarno sumanute. Ja mislim da Baka Prase kao ličnost je pionir u ovome što radi. I dobro radi. Svaka mu čast i zaslužuje da uzme novac za ono što radi. Međutim, kad izgubite granicu ili kontrolu postupaka na toj platformi i zakačite se za nekog velikog, kao u ovom slučaju što je Željko Mitrović, druže, ne prelaziš granicu umesnosti. Zašto? Jer ne možeš po svaku cenu preko novca koji zarađuješ da zaradiš još abnormalno veći ili hajp koji će ti dati ne znam koju slavu zato što buši kurac. Mislim, počeli su da pevuši babe tako gadnu rečenicu, sve i da jeste nešto u životu moje ili tvoje ili bilo čije, ne trebaš ti na taj način gnusan da pokušavaš da nametneš ovima što te prate da misli iste. Tako je. I gledaj, sada mene je klinac pita na tetu. To je radio. Gde si botu Željka Mitrovića? Jebote Željko Mitrović. E onda meni dođe da ja dovatim Baku Praseta pa da ga ja snimim kako se izvinjava nekome. Za to. E onda bi išlo to u nedogled. Jer kad imaš decu kao publiku, ti treba da daješ neki dobar primjer. Baš ono što mi pričali za Kristijana. Ni Kristijan koji je preživao sito i rešato u svom životu, napravio sranje, nije došao i rekao, deco, radite to. Nego je rekao, ja sam zbog toga ispaštao i ja svoje prvo dete nisam mogao ni da vidim. E, to jeste poenta za... I bez obzira da li ja sada, kad bi mi neko ponudio dobru kintu u kriminalu, možda se i vratim. Daleko bilo. Zbog okolnosti. Hipotetički. Ali, brate, nikad ne bi mogao drugom da kažem. Tako treba. Ej, to je ispravno i uradi kao i ja. Nikada. Absolutno, mene, da završim je temala za Baka Prase, lično, ja se ga počitam mnogo od stila na koliko raboti, koliko se trudi i koliko promeni. Međutim, od sve koje sam kažel, nema granica, nema stop. Mm. Treba da znaš, treba da imaš respekt, barem od drugata strana. Nema veze, tara. Pođi igrač u zadruzi. Evo, samo da zatvorimo. Da. Postoji Miljana Kulić. Da. Koji je u svečanoj haljini i u Swarovski cipelama kenja, sere ili vrši veliku nuždu, a ja je vodim na svečani bal u ovo. A ja sedim pušim cigaru i ne veru. A imaš devojku koja bi se malo tucnula s nekim zarad kadra, a imaš devojku koja stoji ovako i viče, jao, ali psuju, jao, ali je prljavo, a isto ne čini ništa. Tri vrste igrača. Ona moja priča, ja sam uradio ovo, ovaj ne bi uradio to. I tako dalje. U svakoj branši, u svojemu, ima neko ko bi uradio i prešao sve granice show biznisa. Zada dojde do uspeha, do pari. U toj klasi je Baka pokazao da je ekstrim i uradio je to što je uradio. Nije ispravno, po mojim pravilima nije ispravno, baš zbog toga što kaže Tara, što je spomenuto nešto što nema veze sa YouTube-om. Tako, Tara, slobodno si preminjame sad na tvojite teme. Mislim neka za kriminalo tamo završim. E, dobro večer još jednom. Ili treba duše dva sati su Kristijan. Dobro večer još jednom i od mene. Opet bi pozdravila HEA produkciju, zahvalila bi se Monalizi ništa mi je sredila u predivnu frizuricu i samo i sebi što sam se ovako lepo našminkala.
Sad, ja bih sa tobom pričala o nekim stvarima, ne tiču se sad konkretno ni zadruge, ni ovoga, ni onoga, ali imam što se kaže par pitanja koje bi ti postavila. Ja sam malo vulgarnija od Stefana, tako da ja se stvarno izvinjam, ali ja ću psovati, mislim, smatram da samo pametni, inteligentni ljudi psuju u pravim situacijama. Kako razlikovati pravog muškarca od pičke? Jao. Pa to se, kao što sam malo pre rekao, po manirima, po izgledu, po oblačenju, po situacijama koje ga dovedu, el da ispadne pička, el da bude šmeker. Ili da pokaže, što ti kažeš, muda. Da. Jer ne može, kad je situacija, znaš kako, naleti pas i meni uradi ovaj pička ili ti drug. Jao, pas. A ja kažem, čime? Ili kao vatam šatro kamen da udarim psa. Šta ću da pustim da me ujede džumlara da mi otkine nogu? Pa mora da reagujem kao muško. A dečko je skočio meni na glavu, zamisli. Ajde od žene da se uplaši kjera, pa i to je razumno, žensko je. Ali ja sam doživljavao da mi se na glavu popne drug i u tučama. Sad ćemo mi njima ovo ono iza ćoška, ja 15 Kristijana, a nas troje. Kaže, bi u Srbiji, pa bi i Turci, bato. Sad stani. Ja kažem, čuvajte mi leđa, kako sam se okrenuo, ona je jedan od njih. Kida. Rukama ovako, a peta mu sve udara u guzicu da ne useru noge guzica. E, to su ti takvi ljudi, to je ta razlika. Tako, ali smatraš da se muškarci, sad, što kažeš ti, izgled, miris, ophođenje, nalaženje, kako se snalaze u takvim situacijama. Kako bi to razlikovao muškarci i pičku kad su muško-ženski odnosi u pitanju? Uf. Dakle, evo, danas smo došli do toga, feminizam je previše zastupljen, jao, žene su ovakve, žene su onakve, i to je meni omiljena tema. Ja sam ono, nisam feministkinja u potpunosti. Sve ja se karam. Da, sad ćemo se svađama, ali tu sam negdje na pola. Smatram da ni žene ne bi želele da budu toliko dominantne i ne bi bile toliko dominantne da muškarci nisu postali pičke, realno. Aha. E, sad bi ja pričala na tu temu. Šta ti smatraš da se promenilo od vremena, u doba gde si ti, da kažemo, imao i svoju prvu ljubav, svoju prvu suprugu, način na koji si ti poštovao taj brak, tu zajednicu, nju kao svoju ženu, svoju porodicu, svoju majku, svog oca, sve te neke stvari, šta to muškarci danas ne rade, a vi ste, kao, evo te kažem, bukvalno izdvojit ću tvoju generaciju, 10 godina stariju, 10 godina mlađu, kao zadnju, to mi posle toga izumrlo. Znači, ja posle toga, izdvojila bi svog muškarca, izdvojila bi se tebe kao svog najboljeg druga, tu pokojaš nekog i to je to. Ja stvarno, sad iz primjera svojih drugova, prijatelja, okruženja, ljudi koje poznajem, ja više pički znam nego muškaraca. I onda meni neko kaže, ti si sebi dala za pravo da se pobiješ, da ono, pa ko će me brani? Evo sad imam muža koji će me brani. Nisam ga imala pre.